Sizifova teretana. Nije Sizif toliko jak što je bio odličan đak, već što je div studirao i na svoju ruku s kamenom se ludirao. Brdo je pretvorio u ring gde se sa stenom rve, da mu trening bude što teži, nabora, obrve i dobro upre, ali ne sme iz prve uspeti. I to je jedina svrha i zimi i leti gurati do vrha gromadu sklonu padu, koja mora po zemljenoj teži da nazad obavezno beži. Neće ništa drugo u životu dok ne izgura kamen na najvišu kotu. Liči na roba sopstvene pameti, koji će tako do groba, jer nikad neće smeti da kamen dovoljno primakne zadatoj meti, nego divljom snagom komplekse leči i sam sebi se sveti. Svoj teret gura od ranog jutra i tek u gluvo doba, kad mu se kamena rugoba obruši niz brdo poput boba i zatutnji kao krdo bivola, okrene se na peti i vrati se da snagu već sutra ponovo isproba. Da odustane nije mu ni na kraj pameti. Zato, ko god želi da se sa svojim kamenom dočepa visine, Sizifova teretana otvorena je celog dana, u svako doba i cele godine.